Pratite zonu sporta, poštovani prijatelji sporta i rekreacije. U narednim minutima govorimo o šahu. Naime, na pragu je veliki šahovski turnir Niš Open i povodom toga sa nama u studiju u zoni sporta Sandra Đukić, internacionalni majstor i jedna od Nišlijki koja će učestvovati na turniru, i Mihajlo Obrenović, sekretar Gradskog šahovskog saveza Niša. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli. Puno je turnira bilo u Nišu. Maltene svakog vikenda se igralo, što mlađe kategorije, što stariji. Imali smo i amatersko evropsko prvenstvo. Ali nekako je Niš Open ogledalo rada i Gradskog šahovskog saveza i onoga što se u šahu u Nišu dešava. Dobro večer još jednom svima. Niš Open, kao što većina ljubitelja šaha i gledalaca zna, ima više decenijsku tradiciju u našem gradu. I poslednjih par godina Hotel Zeleni Vir je domaćin tog turnira. Niš Open je vremenom poprimio internacionalni karakter, gde iz godine u godinu se broj učesnika kako brojčano uvećava, tako i iz stranih, pored Srpske federacije, i dosta stranih takmičara dolazi. Ove godine imamo prijavljenih iz oko 15 federacije takmičara. A i nekako turnir raste i po kvalitetu. Sandra, puno velemajstora ima na spisku učesnika? Da, ima dosta velemajstora. Turnir ima dugu tradiciju, igran je, da kažem, i recimo 10 godina, ako se vratimo unazad. Međutim, bilo je mnogo manje prijavljenih učesnika i uglavnom su to bile Nišlije. To se promenilo ovih par godina unazad. Pogotovo, ja bih se stvarno kao šahistkinja zahvalila Dragani, koja je znatno unapredila šah u Nišu. Tako da je turnir promenio, da kažem, karakter na neki način i mnogo je jačeg karaktera. Ima puno velemajstora, dosta intermajstora i, naravno, kao što je Mihajlo rekao, puno stranaca koji su došli u Srbiju da bi povezali par turnire, između ostalog i naše prvenstvo Niša. Sandra, kakva su tvoje očekivanja kao šampionka Srbije iz 2009. godine, mislim, seniorska, pre toga omladinska i u svim kategorijama kadetski državni šampion? Kakva su tvoje očekivanja po rejtingu među svim učesnicima? Negde si na sredini? Da, negde sam na sredini, mada sam izgubila. U 2017. mi je malo lošije krenula, pa sam igrala tri turnira gde sam izgubila jedno, da kažem, 60 poena rejtinga, što je dosta. Teško se zarade, a lako se izgube. Da, to obično tako biva. Da. A inače, smatram da igram, da je moj kvalitet igre za malo veći rejting nego što trenutno imam. Tako da, moje očekivanja nikad nisu prevelika, ali se uvek nadam čak i prvom mestu, iako je, znači, uopšte ne... Prosečnost jednostavno nije ono o čemu ti... Pa ne, pogrešno sam se izrazila. Kad sam izgovorila rečenicu, videla sam da sam se pogrešno izrazila. Prosto očekujem dosta od sebe, ali svesna sam toga da mogu i loše da prođem, jer moja igra znatno oscilira i mogu da igram dosta kvalitetne partije, a mogu da igram i jako slabo. Još uvijek nisam ustanovila od čega to zavisi, ali ja se nadam da ću na našem terenu, pošto još se igra u Nišu, da odigram solidno, da kažem, turnir. Dobro, puno toga naravno zavisi i od protivnika. Naravno. Kakvi budu bili protivnici i kakav njima na kraju krajeva bude bio dan. Mihajlo, jer je sve spremno za turnir? Koliko imamo prijavljenih, jer što se organizacije tiče, sve je onako spakovano? Mi smo veoma koherentni, ja tako volim da kažem, u našem organizacionom timu. Pripremamo se dosta unapred, da kažem, i desetak dana te tehničke pripreme, a više meseci unapred uopšte organizacijono, pozivno i promotivno, da kažem, to ide unapred u velikoj meri, kao što je Sandra i rekla, pre svega zahvaljujući entuzijazmu naše predsednice Dragane Simić. I pripreme su pri kraju. Turnir počinje sutra, svečana ceremonija otvaranja od 16:30 časova, prvo kolo od 17. Turnir traje do naredne srede. I svakog dana će se kola igrati od 17 časova, sem poslednjeg dana, srede 5. jula, će se igrati od 11 časova prepodne. I da kažemo da postoji A, B i C turnir, da malo pojasnimo šta je šta.
Slobodno možeš ti, nije problem. Pa dobro, u C sekciji turnira će igrati najmlađi, mlađi od 16 godina i rejtinga manji od 1500. U B sekciji turnira će igrati takmičari rejtinga od 1500 do 2100 i u A najjačoj sekciji turnira će igrati takmičari rejtinga od 2100 i naviše. Kada kažemo 2100, to bi se moglo računati kao rejting majstorskog kandidata i kao ostalinka FIDE majstoru, bit će internacionalnih majstora i dosta vele majstora. Dobro, naravno da je najkvalitetniji deo turnira A sekcija ili kako rekao ste, ali ja sam gledao listu kandidata na B turniru gde ima puno naših mladih Nišlija koji izuzetno dobro rade i postižu dobre rezultate, tako da mislim da će i taj deo turnira biti izuzetno jak. Naravno, ja smatram da u stvari svaki turnir je za sebe, i A, i B, i C, ali svaki od njih će biti dosta jak za tu jačinu igrača koji igraju na turniru. Tako da ja bih pozvala sve ljude, obično ljudi nisu sigurni da li mogu da prate i da gledaju uživo turnir, mogu da dođu, turnir će se igrati, kao što je Mihajlo rekao, u Zelenom viru, u jednom jako lepom ambijentu. Ljudi koji su igrali prošle godine su prezadovoljni, tako da mogu da dođu i da prate naš turnir. Šta možemo da očekujemo generalno od naših niških takmičara? Ima li onih šahista, bilo u mlađim kategorijama, bilo među iskusnijima da možda iznenade i da naprave neki dobar rezultat. Ko je u formi, da tako kažem, sad u ovom nekom periodu? Jer ima uopšte ta forma, jer postoji uopšte u šahu? Pa postoji forma u šahu, samo što dosta ovih mlađih šahista naravno imaju obaveza oko osnovne škole ili srednje škole, ovih koji će da učestvuju na A ili B turniru. Igrači koji učestvuju na B ili C turniru, a igrači koji učestvuju na A turniru su uglavnom malo stariji, s tim nosi neko veće iskustvo, ali svako ko dođe tamo da igra očekuje od sebe da da svoj maksimum i svako se nada što boljem plasmanu. Forma naravno postoji, naši igrači, ovi mlađi igraju više turnira, recimo ja dosta očekujem od Mirčeta Miroslava Miljkovića, zato što znam koju kvalitetnu igru posjeduje i vele majstor je, tako da ja bih pobednik prošlogodišnjeg turnira, ja bih njega izdvojila kao favorita. Ali nekako je lakše osvojiti turnir nego odbraniti titulu. To se pokazalo i u nekim drugim sportovima. Jeste, zato što nosite ipak neki teret. Ovako je drugačije. Kad prvi put ste prvak, onda je to drugačije. Sljedeći put kad trebate da odbranite titulu, to je već malo teže. Svi gledaju malo drugačijim očima i žele da vam skinu skalp, što se kaže. Dobro, znači svečano otvaranje je zakazano za sutra. Tako je. Očekujemo da dođu predstavnici grada, da jednostavno otvore tu manifestaciju. Da, bit će sigurno neko od predstavnika grada, od zvaničnika grada i prvi potez na prvom stolu. A turnira će već tradicionalno odigrati naš poznati niški velemajstor Slavoljub Marjanović. Dobro, hvala vam puno na gostovanju, pa ćemo biti u kontaktu u svakom slučaju svih ovih dana. Pa se sa nekima od vas vidimo i narednog ponedeljka. Hvala puno. Hvala još jednom na gostovanju. Dakle, Open Niš će biti prilika i za najmlađe.